Kako dugački moraju biti? Ovisi kako koja. To nema veza koliko dugačke. A široke? Moraju biti šire, Siniša, to će ti biti malo. Evo. Još moraju biti šire. Tak. Da, jer velike ruže trebaju biti šire, jer ne možeš velike ruže od toga napraviti, će biti sad isto male. Siniša, moramo i ručke napraviti, sve. A šta mi sad radimo, ruže? Sad ruže, da. Pa šta će mi ručke za ruže? Pa za ruže ne, ali trebamo napraviti ručke. A? I onda se to sam spoji, kužiš, na tortu. Ne kužiš ti. Pa kad ti kuži? Što? Onda bolje ovako da napravim. Ovo i sam razvučam onda. Je Lorena, Bog te povuko. Od Bojanoš Lorena. A nisu oni rekli da to uče, šta ti je, to ja izmišljam toplu vodu. Znam ja da oni ništa rekli. On će se obradovati. Ja bi se obradovala. A Pavlik se uvijek obraduje. Pa, ne kažem ti to. Ovak sad i sam pšic. Ili? Eno što sam radio. Imamo drugu soluciju. Ovako. Napara. Možda bi nam ta bila lakša. Otvor nam ovo. Otvor nam te. Kako to sluči? Ne da strgaš. Ja tu trebu nacara. Da, ne je špice. Jer tak nešto napravi tri ruže. Pa što ti radiš sad? Pa moram ga zamijest ponovo. Nema ga ovak razvica. Smiješno izgleda. Pa ti pa dopr ženu da pravi kolače. Da pravi ti kod tebe. Pa. A šta radiš sad to? Ružu. Debela je sad to, ja. A? Šta debela? Pa uzmi čašu, pa odsiješ čašu, odmah veliku i gotovo. Pa neću... Ne, nije to planta. Ne, šta je planta? Da krajeve dobijam uske, da ove. Jesam do sada radnik? Ne, šeć nigdje. Koliko mi fondana imamo jedi, ja da sam znam da to imamo zato svaki dan je ovdje. Pa poanta je da sam sakrala da ti ne pojedeš jer onda ne bi imala ništa. Ja vam obožavam fondan jesti. Žat vode u jednu zdjelcu. A šta staviš te krugove u vodu i samo se napravi rugu? Ne, nego šta će ih zalijepiti? Joj, lijepit, znam šta će biti. Što? Izdaj. Budem ja morao pojesti taj fondan. Joj, sad moram ići dole. Ma, te malo vode sitni čovječe. Ja vidim, ima i kist. Ja tražim svoj kist za farbanje. To nije tvoj kist, to je vidim kist. Novi koji sam ja bila uzela za... Mi
I da i sad ovak ravno ciječeš i zamotaš, a? Pa kak si ja to nisam si? Zalijepao se za stol. Viš kako su male te ružice, kužiš? Koliko nam onda trebaju veliki krugovi za velike? Jesi sad skužio? Ali ja i dalje ne kužim, u što će ti ruže? Eli ja, prestanje sa špice. Živcira me to kljupkanje. Evo dok pojedem nećeš. Vidiš. Sad odmah s druge strane napravim drugu. Koju si ti napravio? Napravio jednu. A ja ću razmaljivati onda ove krugiće. Jel ti je tu ta tepsija što sam pekla biskvit? Pre tebe. Ne. Moraš staviti pek papir i evo ružica. Jedna. To ima, gled. Pored mene. Gde je okrenj se? Da ne ustaje. Samo onako kako sam ti pokazao. A sad ću ja probati onako kako si ti zamislila prvi put. Stavio. I ovo se zalijepilo. A ja sam se uvijek pitao to kako napraviti to ruže. Koji to umjetnik mora biti? A ne ti umjetnik pravi. Pa što še za nisam? Pa još sam rekao još. Ajde. Razljivala je to. Nisam brašna. Brašna. Sad što vidi kak će ja ružu napraviti. Kuž, za veće ruže nam trebaju ovak. Isuse, daj, daj me se. To bi dobra ruža. Moram. Jebote, ja sam to stisnuo, daj, nemojte. Polo uđa jebote, pas. I predebelo si razmolio. Razvalio. Nijem brašna više. Mi se šećera, pa nisi da ima tu šećera. Evo ružu sam zijela. Ne psuj. Božem prosti kod reka. Aj, daj, nemoj moliti. Malo starija ruža je dobila. Uvela. Iz pol latica. Jel da radimo te krugove onda, kako ćemo? Kako ćeš? Ništa, budem obrezivo, stavim ovo dozvo pokope i... Ne, daj meni razmlini pa ću probati ja tak sad ko ti, ali malo preciznije ne tako ti švampalu. Ne si kad mogu zamisliti da ćeš za svoju šogoricu ruže motiti. Jo, kak nisam, mogao sam, vrlo lako. Kak? Ma, šta sam s tom budalom pročit, svojšta. Baš. Uopšteno u Zagrebu, meni u Lajeli. Kad smo tebe čekali tamo na... Znam se, Miša, sve znam. Još, evo sad lijepo se. Kiklope, kiklopski onaj. Zađem u dom neki trgovački centar podzemni bio. To napušteno sve. Džungla živa.
Ja i Lorena idem, kaže Lorena, evo ide neko, i evo kad smo počeli bježati. Jel to snima? Da. Ne pričam više ništa. Zašto? Nije za javnost. Pa nekak vidje ljudi kako ste izjuti. Nek vide s kim imam posla, s rođenom sestrom i sa rođenim mužem. Tad nisam bio muž i žena, izvini. Ko da jesmo, jel se nešto promijenilo? Koliko imamo sad tamo? 4, jel? Možda bar još te veličine da imamo 6. Evo, jedna, dvije. Šta dvije? 6, 4 imamo, šta dvije? Evo muž i ova. Pa šta nije sačuvala malo, oblikovala, vid? Nema još ovu grozu kondara. Pa nemoj jest. Pa ima ga dosta, što još? Ja te vidim. Sad što gorca negdje šeca, pugareš ti si uživa tam. A vi motajte ruša. A mi tu. Rmbaj s ružava i zajebavaj se. E što je to karanfil? Pa dobro. Ružo moja. Na koji način ovo funkcionira? Ajde, ostav se sinša igranje. Sad znam ja, gdje napravim još ovoga. Jesam ti dosadan? Ne. Kad si me dosadan? Samo uvijek. Žene, ti, to je, muževi, je li vas žene ovako zajebavaju? Ne psuj. Sad što morate odsjeći? A što sam psuo sam? Zajebavaju. Aj, ovdje, djeti sovke. Ču mi te završi do ujutru? Pa, ako ti nastaviš tak zajebavat, ne. A stvarno, 6 stoji mali i 4 veliki, to je to? Još bijela onda. A? Bijele, pa neće samo roze bit ruže. Što je napišti ti? Jao, maj. Ko je izmislio ruže da se pravi od fondana? Jedan ja nađu sam. Samo ja kažem tvoj. Pametnjakovića. Šta? Tako zvaljati. Pa čekaj, šta je su pomiješano stavka? Te ću dvije velike napraviti. I to dođem sa strane. Prije upotrebe? Posolite. Dobro promučkati. Ovi si išak upala sam se. Još da ne vraci. Kako ćeš biti slatka? Pa ja sam slatka i bez šećera. Gdje će biti? Ugodu ovak gdje je bela. Lepa bela, ide bela. Ču te puljim cijel. A nije na ovom. Šta sam sad rekao? Bud kulturan. Pa što sam rekao sad? Rekao sam puljim taj šećer s tebe. Pa bud kulturan. Šta radim on svom životu s tobom? Pa to ne ima. Vidio ste mene, vidio kad sam ja nju fenirao. A farba? Pa ovo to radim dan danas. Feniranje. Prvi put. Ja. Cura iz njenog razreda sve bile ljubomorne na nju. Ko tebe tako fenira? A mi se falimo. I ona ide s frizeru svaki dan. Nismo se fali, rekli smo da me ti feniraš na mjesecu. Kaže, daj da svaki dan frizeru da pukla do mora. E, baš sam, ej, stvarno sad sve rekao. Ma reću, ideš s neku zubaru svaki dan. No, baš ideš sa mnom. Čekaj, nemoj dizat, stan, ovako to ide. Hop. A to nemoj puno, to je tanko. Sad još jedan rozi.
Ti nemaš, ti imaš tu. Isus. Daj ovo. Ne taj. Pa ima ona i tamo. Ne, ova je druga nijansa. Kaže, te ti reci da mi idemo frizeru svaki dan. Da ove moje curke polude. A ja feniraj. Po danu motorku naveče ženu. Kak ti ga možeš izmišljati? Čekaj, stani. Ovako. Kao tebe, niko kao tebe. Šalim se, ljudi, šalim se. Baš sam ja nekada. Ako je iko skroman u ovome svijetu, to je onda ova moja bubana. Baš. Kako Siniša kaže, joj da mi dupte u ruđak podijaja, ja kažem, ne hvala, ne treba. Moja da, ne treba. Gdje mene, isti, ja ku pekari da radim. Ja treba imaš ovih. A vidiš, ja mislim da na naš izgled, ovak na fizički izgled, na temperament, karakter i tako, da bi svi ljudi drugačije pomislili. Svi bi pomislili više da ja sam ono. Meni da, tako da, malo da. Treba. Ja svaku večer legnem, ne mogu zaspati i razmišljam kako sam dobio euro jackpot. Bože me sačuvaj. I šta sve mogu napasti. Koliko bi ljudi sretno bilo sa mnom. Malo treba ispod ovog svijetog neba. Jesam izmjerio tortu koliko je sina? Ne. Ozbiljno zajebavaš? Pa nisam, jedu samo sam. Desetak centimetara. Visoka. Treba izmjeriti. Što? Pa zbog stranica za odvrećice. Pa čekaj, ti sad rad vrećicu to? Pa da. Zato što se stranica mora i osuži da bi mogla fiksirati na tortu. Kako ćeš sad to ješ onda ovako? Onda se liva. A kužeš, a vrećica mora biti višlje od nego što je torta. On mora biti krut, suh već. Da može stojati. Sutra se sam prilijepi na tortu, kušaš? A to će stajati ravno ovako. Tako je. Gdje mi napravo nakon jednu malu još ružicu što si ti napravio? O ne, ja sam to. Sve vam slučajno. Thank you.
Ko? Fondant. Da. A od čega? Bijeli. Bijeli. A tortu nećeš od ozgo ulagat sa fondanom? Pa to ćeš fondanom. Da, ali od ozgo. Kako ćeš staviti unutra u od ozgo? Pa stavit ću jednu pokrijevku. Pa to je, to mislim. Jevat, pa gdje si to našla? Pa što si ti sjetla ili što? Pa čuješ da sam htjela da bude vrećica iznenađenja, ja sam sam malo prije rekla. Znam, ali si to vidjela negdje? Tu koje? Vrećicu iznenađenja. Ne. I sad vidiš sam koji su to sati i sati sjedenja, izrađivanja. Daj, jel da te neko dođe zajebavate. Pa to ti kažem. Nek se trese tri noći, jupi, jupi, jupaja. Vidim ste rekao, joj, ajte djeca spava da više ne slušam te dječje pjesme. Da. Namaz. Namaz. Prošle godine smo joj Jäger sa šminku rosti. Kad završi torta, kupiš fondant taj, da ga možemo skoristiti za to. To zanimljivo je, nije ono šta je. Možeš baš biti kreativan, ono kako još. Odnos da izbockaj. Ovako, ovo sam istotno. Ovako je bilo drugo. Ne. Evo te dlačice, da. Da, dobro se sjetio. E sad da možda dozgo napisam. O L'Oreal. Da. Češ možda staviti sad tamo na... Ja, tu se slavija. Pa da, još se slavija. A to? Isto. Nosiš ovo na moj visok, evo. Je tako. Sad je vrijeme... Za vrećicu. Za vrećicu. Od čega? Od bijelog fondana. Ali to prvo moramo izmjeriti, kužiš koliko je dužina sa svake strane. 25. Da, sa svake strane treba biti barem jedno pola centimetra da viri van. Da, to je što, 26, 27. I... I? I znači ako je visoka 9 torta, znači da bude jedno visoka... 13, 15, taj. A trebaš sve jedno donijeti tortu. Ok, 9. Pa 14 jedno. Da bude. Resina. A trebaš i sve jedno donijeti tortu, moram je premazati još jednu. Nek se trese trinaći, jupi, jupi, jupa. Jabuko, jabučice, promena. Hoćeš pratu, milaj? Gle me ruka. Ljudi, pogledajte me na što liče. Tako sam se lijepo sredio. I pripremio za film? Je, htio sam gledat ovaj film. A šta ću? Ti si jača. Znaš koliko me bujica boli, ono svito, da me čušnja što sam radio danas. Sve me u... Pazi, ispršće to. Gdje će ist... Isuse. Joj, onda sam ti ti jednu cigaru. Još i to. Da dojedem sebe. Vidne galami.
Znači, zaslužio sam, dobro sam radio. Je, živio ja. To pomoćeš djecu da se desa. Zamisli, ili pojedemo onako torte. Ovaj nam je 14. Uh-huh. No, to si puno namazala. U stvari 13. Zapamti, jedan nam je 13, jedan nam je 14, ili ćeš pisat. 26. Znači, stranice su nam ovako jednake. I sad, koliko je visoka? Nekih 8. Tak tam, osam. Znači, mogla bi nam biti, kak nam treba biti prečica? A više nema. 14. A šta nek bude ono što je šira, a manja prečica? 14 ćemo napraviti. Je zapamtio, sad jedna strana... 13, 14 i 26. A? Možno su prižirer. Dalje, da si radim što? Pa rekao, rekla krema. Sve gledam i ne vjerujem, ono. To je tata kremeniki kremeniki, znači sam vidio pa bojio. Ja mi sara, ko znam kod ti još? Pa ne, sam sebe se čudim, ne. Ono. Rekla vam u najgorem slučaju torta ispala, pa sad neće doći više gore. Pobjegi. Ne još tog šećera. We'll be right back.
sredinu stavila. Pa ište. A što nisam na sredinu stavila? Pa tortu. Kako nisam? Pa uvamo ti uz rub, uvam ima do ruba. Pa zato što sam tijela šminku i to džep metla onda. I ružice i to. Aha, aha. Pa da ovo opkružimo taj dio malo. Taj rub. Znači, ovako ga opkružimo malo. Na bar torti. Nisku s tojima od laminata. Na torti misliš, ili na tepsi? Na ovome fondanu, na stranci okružimo malo. Ajme opet. A ja sam mislila ovak. Kužiš ovak da visi. Aha. Znaš kak je na vrećici, kužiš? Aha, da jebat, pa na vrećici. Samo što sam htjela, kužiš ovak. Pa na vrećici prazno i ne stoji. Samo što nam je sad velika ta ručka, treba nam na primjer ovak ručkica. Sad za ovu torbu. Pa zašto, meni je ovo lijepo ovak. Tolika velika. Pa da, baš je prava. Ma ne, fuzi. I ne mora, ne trebaju ti čačkalce onda. A zašto ti trebaju čačkalce? Zalijepi je okolo i gotovo. Pa da. Ako će tako visi, ja sam mislio da će to biti ovak gore. Ma ne. Ona je prevelika, da. A gdje će nam stati teta? 23. Pa ispod. Pa zato treba ići manja ručka. Pa nek ide tu, 23 teta. A trebali smo dva puta na proteta 23. Zašto? Pa iz druge strane. Ne, samo s prednje strane. Mm. Zato stoji torta, da, kako stoji, kuš, sve ima smislo. Ma ja nemam pojma kako će to biti. Ja sam sad opet pogubio sam. Daj mi sad da vidimo. Daj mi sad tu tetu. Pazi. Tako raskrivljeno, ne mora biti sad to u špagu. Zanimljivije kad je ovako nekako, vi ovako recimo. Ajmo ovako je već tako. Ma ovako je već tako. A daj, nije već. Šta misliš? Tak je bolje, da. Tak je bolje, da. A nemoj tak. Ovak. Da, ovo ti prazno gore. Neka je.
Gdje ti malo? Što da ja? Pritisni ovo. Da se ovo vidi. Kao ovi rubovi. Ne vidim ja to. Ne da precizno stoliju. Tako. Pusti. Ovo je teta ovdje isto. Thank you.